Dobar dan, dragi moji. Pozdravljam vas sve iz moje kuhinje. Ukoliko se niste prijavili na moj kanal, to možete učiniti sada. A ja ću sa vama danas da podelim jedan lep recept. To je pita sa mesom bez kora. Za ovu pitu nam je potrebno, znači, jedan praziluk, naseckala sam ga ovde, 3 čena belog luka, pola kilograma mešanog mlevenog mesa, malo soli i malo bibera. To sam sve stavila ovde u ovu šerpicu i uključila sam, znači, na laganoj vatri da nam se dinsta meso. Za koru, to jest fil od koje ćemo napraviti koru, potrebno nam je 3 šolje brašna, to su ove šolje brašna, znači od kafe, te 3 šolje brašna, 3 jaja, pola praška za pecivo, 2 čaše jogurta, malo soli i malo bibera. Sve smo to ovde, znači, izmutili. Evo vidite kako smo dobili lepu smesu. Sačekat ćemo da nam se meso izdinsta i onda ćemo, znači, praviti našu pitu sa mesom bez kora. Evo, meso mi se lagano dinsta. Koru sam, znači, napravila. I sada ću vam pokazati kako pravim ja tu pitu. Sada ću u ovaj pleh, što sam premazala uljem i posula brašno, da izručim pola ove smese što sam umutila. Zaboravila sam samo da kažem da sam ovde u ovoj smesi dodala i pola one šoljice ulja, znači. Sad ćemo sve to lijepo da rasporedimo. Dok sve ovo pravimo, rerna nam je uključena na 180 stepeni. Meso nam se izdinstalo. Ovde sam dodala i malo začinske paprike crvene, čisto da mi lepše izgleda ovaj fil od mesa. Sad ću sve to lepo rasporediti. Pita se stvarno brzo pravi, veoma je ukusna. Odlično ide uz jogurt, za doručak, za večeru. Može i kao neko predjelo, hladno. Sve u svemu, fantastično. Sada ćemo preliti ovu drugu polovinu one smese što smo umutili. Treba ti malo pomoći od ovu. Sve ćemo ovako lepo rasporediti. Evo vidite. Od gore ćemo staviti malo susava. I naša pita je spremna da se peče, znači na 200 stepeni, nekih 30 minuta. Ako se niste prijavili još uvek na moj kanal, to možete učiniti sada. I možete pritisnuti zvono, tada ćete dobiti svaki moj novi video recept koji budem objavila. A mi našu pitu idemo da stavimo u rernu da se peče. Moja pita je gotova, sve vas